Veliki pozdrav, dobar dan. U slučaju da imate ovaj problem koji upravo vidite sa vašim DualShock 3 kontrolerom, onda ostanite uz ovaj video jer ćemo pokazati rješenje kako da ovo rešite. Dakle, ako kontroler ide sam levo, desno, gore, dole, ulazi u meni, izlazi iz meni, stiska dugmiće, rešenje je sledeće. Dakle, ono što će nam biti potrebno da bi usposobili ovaj kontroler, naravno, jeste taj kontroler, jedan krstasti šrafciger odvijač, jedne makaze i jedna izolir traka. Krećemo tako što otvaramo ovaj kontroler, imamo pet šrafova. I prvo što radimo jeste skidanje njih. Ovo je inače stvar koja je dosta česta sa originalnim DualShock 3 kontrolerima. Meni praktično, od kako kupujem PlayStatione, na svakih kažemo 10 kontrolera, otprilike dođe ovakva 3 komada. Dakle, nije ništa da nije često. Može da se sredi, što je najbitnije. I da se, da kažemo, vrati u fabričko stanje. Evo, skinuli smo šrafove, sada ćemo pažljivo otvoriti prvo ovaj donji deo. I skinut ćemo ovu plastiku. U slučaju da vam ispadnu ovi LR dvojke, ne morate se brinuti, lako ćemo ih vratiti kasnije ako ispadnu. Dakle, dolazimo do ploče i ovde vidimo ovaj jedan šraf koji ćemo takođe skinuti. Stavit ćemo šraf sa strane, jer može da se razlikuje od ploče do ploče, da bude za nijansu drugačije od ovih ostalih. E sad, ovde, kao što možete da vidite, se nalazi kontakt folija koja ovde ima kontakt sa pločom. Odavde ćemo izvaditi ovu gumicu. To je ta gumica koja pravi kontakt između ploče i kontakt folije preko koje idu svi ovi tasteri. Dakle, da bi ovo sredili, moramo da dodamo deo milimetra izolir trake na ovu crnu gumu. Dakle, sad uzimamo traku, odseći ćemo jedno parče, to je prilike ovoliko, i ovde preko ovoga lepimo. Pazimo samo da nam sivice gađaju s ovim. Možemo da uvijemo jedan sloj ili dva sloja. Ovde ćemo uviti jedan sa jedne strane, drugi sa druge. Višak ćemo odseći. Eto to. Ćemo sad vratiti nazad. Dakle, stavljamo novi deo odakle smo izvadili, vraćamo ovu kontakt foliju na mesto i vraćamo nazad ploču. Evo, kao što vidite, otpoje i ovaj L2 taster, njega ćemo vratiti kasnije. Uzimamo ovaj šraf, prvo da pričvrstimo ploču. To smo vratili, vraćamo bateriju nazad. Ovaj taster polako, oprugicu stavljamo nazad i stavljamo na ovo ležište ovde. Eto, to ide tako. I
sada vraćamo ovo kućište. Polako provlačimo ovaj deo ovde. Nakon toga ovaj deo ovako. Proveravamo da li je sve leglo. I vraćamo šrafove nazad. Eto, videli ste koliko je vremena potrebno, a sada idemo do TV-a da probamo da li ovo funkcioniše. Evo, kao što možete da vidite, idem na levo, desno, gore, dole, ulazimo, izlazimo, sve funkcioniše. Dakle, kao što ste videli, uspeli smo da vratimo ovaj kontroler na fabričko stanje. Sve sad ispravno, sve funkcioniše, radi. Nema potrebe odmah kupovati nov ili još gore kupiti kopiju kojih je sve više na oglasima. Znači, u slučaju da imate ovakav kvar, mnogo je bolje da sami odvojite 10 minuta i popravite vaš kontroler koji će vas posle ovoga još dosta služiti. Hvala što ste gledali ovaj video. U slučaju da niste zapratili ovaj kanal, obavezno to uradite sada. Dakle, idite i zapratite kanal, uključite notifikacije, a mi se vidimo u narednom videu. Pozdrav!